stani pred tamo, stani tamo, sad ću ti pokažem, stani pred tu, stani, uhvati mene siso jedna, uhvati mene gore, ti pokažem ja gdje se priviđa, povuci me gore, ajde ako smiješ, ajde govno jedno sprdljivo. I ćao svima ljudi, moje ime Nekta i dobrodošli u još jednu novu epizodu. Danas ćemo cepati Outlast 2 demo, drugi deo, završit ćemo ono gdje smo stali. Uglavnom nastavljamo dalje, odvuklo nas je neko čudo kroz bunar, tako da opušteno ljudi, nemoj da mislite da je ovo neki horor, ovo je čista sprdačina. Idemo malo da vidimo šta se tu dešava. What the fuck is this? Upali smo sad ljudi u školu. Brate, bili smo u selu, na nekom imanju, sad smo u školi. Koji je ovo televizor? What the fuck? Dobro. Idemo. Pazite ovako. Znači, neki non stop zvukovi, nešto izaziva tamo vam. Nema se plašite. Mislim, nema razloga. Treba da izađemo. Sad ćemo vidimo jezivo. Znaš, treba da se uplašimo. Vamo je mrak. Al, opušteno. Kulijana, ljudi, nemoj se plašite, znači idemo. Baterija. Čekaj da uzmem bateriju. Bez baterije nigdje. Idemo. Otvoriše se. Šta je ovo? Ko su ovi ljudi? Normalno. Joj, brate, sad ćemo pustimo neku muziku, kao da dozovemo ovog glavnog baju. Da se on nešto tu... No, sad se on kao smeška, sad on, stiže, prolete neko čudo, šta je ovo? Dobro, ajde. Bravo, svaka vam čast. Napravili ste ovo malo strašno, ali nema veze. Ja. Ali boli nas dupe, sad idemo malo brže. Da li možemo da se vratimo? Ne možemo. Jao, šta će sad da nas napadne? Opa. Jaj. Nešto je proletelo. Idemo. Ajde, siso, izađi bre. Izađi. Jaj, brate, sad kad ti dođem ja tamo. Šta je sad ovo? What the fuck? Neka svetlost. Da nije to izlaz. Brate, gdje smo sad? Gdje smo sad mi? Pa ništa. Da repetiram ovo. Da promenim bateriju. Ali idemo dalje. Živo. Sad opet neka vrata. Opet neka učionica. Opet neka škola. Opet neko sranje. Kuda je sad? Hop, stani mala, stani. What the fuck? Šta ljudi? Ja sad treba onoga da se uplašim. Što ona visi tamo, negdje, na kraju hodnika. Ja treba da se uplašim, Šta je ovo? I ovdje nešto puče. Pa pazite ljudi, nemoj više se zezati. Ufati mene sico. Ajde, dođi vamo bre. Siđi vam. Dođi vamo ti pokažem ja gdje se priviđa bre. Dođi vamo. Ima sit govno. Čekaj, pišam. Šta je ovo? On je za pišanje. Treba naći da uđemo ovdje. Desite bra, desi, alo, bro, nemoj tako, pusti, izlomi se guzica. Pa, bože, sačuvaj, šta je, te bra, trebali si pomoć, imali šta da se jede, Beži bre u pičku, mater, šta je ovo, koji klinac, jurnjava, idemo kroz kukuruz. Ima li ovdje prnjaka ljudi? Što mi se jedu prnjaci, nisam odavno.
dok ne bacimo neki porenjak, nema ništa, ajde. Ako me sad uhvate, najebali smo svi. Ali mogu samo da me povuku za ovo moje mudo. Ajmo ljudi. Op. Ne tamo. Gdje ćemo sad? Šta je ovo ljudi? Ne vidim ništa bre. Kude treba da se ide? Kud ja treba da idem, brate? Šta je ovo? Penji uz taj kamen i beži u pičku, mate. Zaglavit smo se. Brate. Ja, šta je ovo? Hoće li mi neko reći gdje trebam ići? What the fuck? Brate mili, ja sam se vratio. Ja sam se vratio na kuću. Ček da vidim da li mogu doći. Ne mogu. Zamisli koja je bila fora. Beži bre. Gdje sad ja? Kud treba da idem? Pa sam brate obišao celu njivu. Čekaj, možda je ovako bolje, a? Bez ovoga. Night Vision. Znači tamo ne treba, idemo tamo. Brate, neka baterija. Mogu li uzeti? Ne mogu. Šta je ovo? Treba. Aj, ne treba mi koji će mi djavo. Brate, šta je ovo? Gdje ja treba da idem? Uopšte. Majke mi, ja sam pogubio ko bumbar. Evo ga još jedan tebra. Koje sranje, dajte mi nešto samo da vas izmlatim ko... Ne. Ljudi, jel sam se ja pogubio? Brate, Jure za mnom. Brate, ste imali kad vakog borca? Ladno, treći put sam se vratio. Šta je ovo? Treći put se vraćam tamo. Sad ih nema. Možda sam im umakao. Možda možemo ovo da pređemo, ljudi. Možda možemo da pobegnemo. Sad ćemo da vidimo. Op. Šta je ovo? Možda mogu da sekrijem ovdje. Neka voda. Čekaj. Čučnem u vodu. Kako čučam? Catrda. Op. Nema ih. Slazimo, umakli. Brate, ja se ne udavim ja ovdje. Kako sam... brate, to bi bila ta. Ja mislim kada izađe full verzija da ćemo, brate, pokitati. Znači, idemo da se spredamo, to je cilj celog ovog gameplaya. Znači, nemoj da mislite kao, brate, da se plašite, idemo pun gas, znači ulećemo tamo i to je to. Tako da ljudi, opustite se, vidimo se. Molim mi nekada ostavite neki subscribe i to je to. Vidimo se, pozdrav.